sada ne širim priču. Ovaj, prijavio sam se za Survivor. Šta? I nisam prošao dalje. Eto. Nemoj žaliti jer priroda je surova kućka, podatnica. Ja se sjećam kada sam sa Marjanovićem bio u poseti Srednjeafričkoj republice, ne znam kako se sad zove. Prvo je u predjelo tišlo glave od majmuna. Da. E, i onda je šlo glavno jelo lešo, zmija jedna debela. Uvana. Baš zbog tih takvih iskustava sam i ja hteo u Survivor da osjetim taj neki, razumete, taj vibe, pa i hranu s druge strane. Gde je ovaj idiot? Znači, umiram od glavi. Sad sam još od ove priče. Da, kako pričate, sam još hladniji. Evo, te mogu izrežim. Molim. Uzmi malo moje slanine iz krpe. Ne, neću vašu blago užeglu slaninu. Mama ti je užegla, znaš? Daj, baš kao. Čuvam je na prozoru, a ti kako hoćeš. To je da nije užegla. Ma pustite ti tog Survivora. Mislim, znam ja to. Ajde, sve je mislio, sve to namješteno. Ej. Nije tako, ajde, pa nije, pa nemojte. Gledao sam ja onog što je glavni, kao ko? Preživač, preživljavač. Kako se zove onaj? Bellamy. Ma neće, oko onaj jebog. Onaj što se zove, kad zima pa se on u lešinu od životinje, kao se zove. Pa onda namrže se blatom, kao. Ma onaj, a ja što pojede i govno kad je gladan. Kao. A Bear Grylls, e, Bear Grylls, da. A daj, namješte na sve, brate, mili. Ma, ho, ho, gledam neki dan. Ide emisija, to je bez puće, Lundlo. I on mora prići, kao mora proći, neđe. Dobro. I ja krene, penje se na neku stijenu. Gola stijena, neko na velebitu, razumijem? I, kako? Ajde sad ti mene. Pa kako snimaju? Naravno, pa šta? Kako snimaju? Kako on ide? Ja ti kao, ne kako on to snimaju. On po podu ide. Tako i oni dignu, samo okrenu. Nije tako baš. Ne, pa čekaj malo, prvo, pa, ako bi ga snimali, realno. Da. Moja tu biti još jedan ili dva čovjeka s kamerom. Znaš ti kolike su te kamere televizijske, to je u volku. Dobro. Da. Razumije? I kako bi ga oni mogli snimati da nije sve namješteno i da nije, ajde, nema, daj, Boškić, opusti. Tebi je dosad. Tako je. Meni? Tako, pored posla, deteta i svih obaveza. Dokolica stvara sve to, ti si objesan. Tako se to kod nas zvalo. Objesan. Ne, draga, ne. I onda izvoljavaš. Ne. Vi promašujete potpuno, ovo nije nikakva objest i meni nije dosadno. Boga znači, mi jest. Pa ne, aj nemojte, molim se. Znate i sami koliko imam obaveza. Znači, nije to. Ja sam ovo posmatrao više kao neki lični izazov. Shvatate? Hoću da vidim koliko mogu. Gde mogu, gde mi je tačka preloma? I to je bitno da čovek nađe. Ozbiljno, mene to Branko Cvetičanin sve naučio. Znači, važno je da nađe svoju slabu tačku, a ja svoju slabu tačku ovde ne mogu da nađem, u ovom realmu. Shvatate, jer je nemam ovde. Vi morate shvatiti ovo, ja želim sebe da pogledam. Sebe da pobedim, jer kažu, sam si svoj najveći neprijatelj. Kad pobediš sebe, možeš ceo svet. U tome je problem. Znači, ja hoću da vidim dokle ja mogu. To je bitno. Zašto? Jer tamo vi bukvalno preživljavate. Zašto? Vi imate ono malo pirinča, morate da uhvatite nekog, da li onu krabu nabodete, da li morate da napravite sebi sklonište, da li ćete naći onu ražu ili mantu veliku, što meni ne bi bio problem da probodem, napravite. Tako je. Znači da vidite gde ste, da vidite, da vidimo da li sam možda i lider. Pošto imam i tih znanja, moja mama uvijek govorila sam ekstremno harizmatična osoba. Da vidim koliko i fizički mogu s druge strane. Moro. Ceo život trenera, ceo život se spremam za šta? Pa neka, dajte mi fizički, tako dajte je. Da probam, dajte da pomerim neke svoje limite u životu, da ih gurnem skroz do tako kraja. Tako ja testiram sebe i pomeram svoje limite. Tako je. Bravo. Ja recimo se tuširam hladnom vodom. Nekad kad baba potroši toplu vodu, ja se tuširam hladnom vodom, samo dole. Mislim. Da vidiš, ali možeš. Da, i mogu da izdržim. A ko će čuva dijete? E, idem do WC-a, pa samo preuzmete ako stigne porudžbina umeđu vremena. Da, ja ću da plaćam tvoje življavanje što ti tuđi čovek koji ti nije ni rod ni pomoz, Bog donosi hranu na noge, još ću ja od svoje bedne crkavice tebi buržuju da plaćam. Plaćeno je sve karticom. Ništa, preuzet ću ja to gore. Pa samo da ga Vuku samo ne namirše, neće ostati plaćne vjeljuške. Poješ je jesajk. Da vidiš. Tipčan primjerak. Ma da. Survivor, sad ona će. Survivor. To je sad. Razumiješ? Pa ne, mislim. To ti je to. Meni je nju žao.
Meni niš. Meni niš. Bravo mi je, oni nemaju. Šta ono, sad oni, razumiješ li, toliko im je, svega imaju, živu izobilju. I sad hoće da se igraju preživljavanje. Pa druža moja, aj ti preživi 40 godina kako smo mi živili, Đo. Šta sam, kako sam ja imao preživljavanje, druže moj, ja sam došao iz jednog raja na zemlji kugla prirodnog zemaljskog. Raja, ajde. Prirodnog raja. Ali došao u, koji nije bio podašan. Koji je došao u džunglu urbanu. U džunglu urbanu sa malom platom, sa ženom trudnom do zuba, s Milošem, u jednu malu nabijaču u Temerinsku ulicu. To je centar skoro Novog Sada, da nema ni grijanje, ni tople vode, ni kanalizacije. Tako je bilo. Evo, pljunj me tu ako nije bilo tako. Dobro. I sve smo tu. Svi, svo troje nam se rodilo u nabijači, tek smo onda prešli u garsonjera ovu. I šta, mislim da bi oni to preživjeli danas? Ma kakvi? Mislim da bi oni to preživjeli? Ma objasno, Đoko, objasno, dosadno je. Dosada, dosadno. Imaju sve, to je ključ svega. Ne, ja treba da idem da rizikujem svoj život, da idem u neku jebanu džunglu, da me pljune recimo majmunče. Ma kaki? On ima stafilokoku. A šta ti, oni imaju skroz druge bakterije, to se razvija. Ili da mi uđe uholaža kozozoru što je ušla u uvo i ostala u njemu. U njemu živi uholaž. Da. Kaže u legiji stranaca mu. Šta, nemam bio u legiji stranaca. Ja mislim da je negde zaspao u nekoj podromu pijen i da je njemu ušla uholaža. Jeste ona velika, znaš, nisam kod nas viđao, i ona živi tu, mislim, bio on kod doktorice, išao kod doktorice, ali što... I ona mu je rekla, vidi, možeš to da se sredi, ali moramo da ti izvadimo oko. Sad ti gledaj, hoćeš da ti izvadimo oko, ili ako ti ne odgovara da ti izvadimo oko, ostani tako, pa šta sad ima... Ne vidi se to njemu puno, kad plače, onda mu se vidi, ona protrči. Valjda, njoj je slano i napravi krug. Nekad skače ovako, mislim dugačka, znaš, pa se izuvija, ali ne smete to. Nego ću ti kažem, evo ti survivor, dođi kod mene na peće, sa vaše stanjak da razbacaš vilama, pička ti materina. Mislim, to znao. Ej! Evo, stiglo najzad, ne znam gde. Stigla rana. Koliko mu je trebalo, da. Šta si? Ha? Šta si? Ma, uzi se malo, to je kao sendvič sa lososom. Lepinjom. Ne, to je integralni hleb, znači losos, avokado, čeri, paradajz i kapar. Kao, pa malo da bude ono, laganija fora. E, pa izvinite, ali imate vi slavinu, pa ćete... Šta je sad, Boškić? Šta je sad, Boškić? Pa jedi, brate. Šta je sad? Šta da jedem? Šta da jedem? Evo, pitam šta da jedem? To. Ja sam uzao sa čeri paradajzom sandvič, losos, avokado, gde je čeri paradajz? Gde su kapari? Jel vidite kapar? Ajde, reci mi, gde je ovde kapar? Pa šta je ovo? Pa znaš što ovo liči? Posle celog dana što šljakam treba ovo, šta je sledeće? Pizza bez artičoka? A? Salata bez inčuna, jel smo divljaci, jel smo plebe? Sad će videti, ma ne! Ne bi ovaj dve noći survivalo tamo, ja ti kažem. Ti, Đoko, probao kad slanu i los? Šta? Vadi masat na oštri nož. Šta je meni slanu, Đoko? Jel, Dragana, jel tebi užegao ovaj los? Jes, jebo, majko užegao. Pa daj, Đoko, vide. Vide, e, ovo ti je survivor. Ovo ti je preživljavač. Tanji, tanji seci. A? Tanji seci.